Danas pripremam tofu od zelenog sočiva sa koje je potrebno pripremiti 120 g zelenog sočiva, 240 ml vode, morska so i ukoliko želite možete staviti začine, ruzmarin, bosiljak, beli luk u prahu ili već drugi začin koji volite. Ono što treba prvo uraditi kao i uvijek kada se pripremaju mahunarke je potapanje. Sočivo treba uveče preliti vodom, ostaviti da odstoji preko noći, a sutradan se ocedi i ispere. Kada to uradimo, prelazimo na pripremu. Ja ću sada raditi sa pola mere, pošto sam sir već unaprijed pripremila, jer mora da odstoji, tako da bilo bi mi malo previše toliko sira. Dakle, vi ćete vidjeti samo postupak kako treba pripremiti. Sada ću sočivo, dakle sočivo koje je već ostajalo, koje je lepo nabubrelo, sada ću ga staviti u posudu da bi ga lepo izmutila. Jako je važno da se sočivo jako dobro izmuti, dakle da se svako zrno razbije. Dodat ću vodu i štapnim mikserom ću to sad izmutiti. Možete u blenderu. Dakle, šta god imate od uređaja, ali kao što sam rekla, mora da bude jako, jako dobro izmućeno. Evo kada se izmuti, dobija se ovakva konsistencija. I sada dodaću malo soli. Malo soli i možete dodati dakle, začine po želji. Ako volite začinjen sir, dodajte, možete ruzmarin, možete bosiljak, šta god, možete malo tucene paprike, evo ja ću ovog puta dodati malo tucene paprike. A ako ne želite začine, možete ostaviti obično ovako kako jeste, znači samo dodati so. I sada ovu smesu kuvam na laganoj vatri uz neprekidno mešanje. Jako je važno da non stop mešate jer će smesa početi da se lepi za dno, dakle zato kuvajte na laganoj vatri i uz neprestano mešanje. I evo kad se smesa zgusne, ona izgleda ovako, dakle to je ta konsistencija koju treba dobiti, to znači da je gotovo. I sada ću ovu smesu staviti u kalup. Ja imam ovaj silikonski pa ću tu staviti, a vi možete da stavite u neki stakleni, u staklenu posudu koju prethodno malo samo onda namažite uljem. I sada ću ostaviti ovo da se prvo malo prohladi na sobnoj temperaturi, a onda ću staviti u frižider da odstoji 1-2-3 sata. I evo nakon 2-3 sata kada se to stegne, sir ovako izgleda. Evo vidite tu teksturu. Dakle, može lepo da se seče. Evo. Možete sada oblike po želji, ovako, na kockice, kako god. Zavisi sada šta ćete da radite. Možete da ga stavite u sendvič. Možete ga koristiti dakle ovako, a možete ga i malo propržiti. Meni je iskreno lepši kad se malo proprži, a može naravno da se koristi odmah ovako. Ja sam u ovaj stavila malo ruzmarina, tako da ima onako jedan fini ukus. Dakle, može da se stavlja na sendviče, možete da stavite u salatu, kao prilog nekim jelima, kako god već želite. Eto toliko za danas. Nadam se da ćete isprobati ovaj recept. Javite kako vam se dopada. Prijetno i pozdrav do sljedećeg videa!